Dovešović. Kadu, opet loptu nazad, ponovo Dovešovića, formira naravno sad odbranu na Partizana, Mikić, Borka prihvata loptu, Borka, Kadu i 1:0 za Crvenu zvezdu, neverovatno! Kadu u 90. minutu. Ipak vide smo gol. Ovaj derbi bi zaista bio zaboravljen posle 2 minuta da nije bilo ovog gola. 93. minut. Borka je vratio prema Kadu. I Crvena zvezda je na pragu treće uzastopne pobjede protiv Partizana. Prve posle tačno 5 godina u prvenstvenim duelima na ovom stadionu. Kadu, 11. gol u ovom šampionatu, sigurno najvredniji u dosadašnjoj karijeri ovog Brazilca. Ništa tu nije mogao Petrović, bio je to izuzetno precizan šut. Vratio je Borka, a Kadu prekida pravu fudbalsku uspavanku.